Juče ste, gospodine Đorđeviću, ovde u Komunalcu organizovali jednočasovni štrajk upozorenja. Zašto? Jednočasovni štrajk upozorenja je se desio zato što mi u javnim komunalnim preduzećima nismo zadovoljni odlukom Vlade Republike Srbije da budžetskim korisnicima i svima ostalim koji se inače finansiraju iz budžeta budu povećanje zarade 5-10%, a samo radnicima u javnim komunalnim preduzećima, znači, to nije odobreno. Napominjem da nam nije jasno zbog čega se to takva odluka donela, zato što mi sredstva za isplatu zarade isplaćujemo iz sobstvenih izvora, to su pare koje su zarađene, a ne iz budžeta. Sindikat Nezavisnost, čiji sam ja član, i članovi sindikata Nezavisnost su, znači, protestovali baš zbog toga. Dešava se to da mi imamo zakon o ograničenju mase zarade još od 2005. godine, koji je ograničio zarade u javnim komunalnim preduzećima. Od 2014. godine imamo zakon o umanjenju osnovnih zarada i došli smo na to da većina radnika u komunalnom preduzeću praktično rade za minimalnu zaradu. Pogotovo povećanjem cene radnog sata iz godine u godinu, a ne povećavanjem, znači, plata. Da bi se to, izvinite što se prekida, nadomestilo, tu je doneta jedna odluka da se radnicima u stambenom komunalnoj delatnosti daje jednokratna, da ne kažem solidarna pomoć, negde oko 22 i nešto hiljada dinara. Vi niste za to, vi tražite povećanje plate. Zašto? Tako je. Samom odlukom da se dodeli solidarna pomoć radnicima u komunalnom sektoru, samom tom odlukom praktično se priznaje da smo mi, šta, socijalni slučajevi, znači, mi ne želimo solidarnu pomoć, mi želimo da radimo za platu. Tako se ponudio sada opet potpisivanje aneksa posebnog kolektivnog ugovora u kome se nudi da poslodavac isplati solidarnu novčanu pomoć, s tim što se u ovom aneksu precizira da je poslodavac dužan da zaposlenom isplati solidarnu pomoć, naravno ukoliko za to ima obezbeđena finansijska sredstva. Mi moram da napomenem da nam je jasno zašto su donete uredbe o ograničenju masa zarada, o umanjenju osnovnih zarada. Naravno, sve to sa ciljem da bi se javna komunalna preduzeća stala na noge. Mi smo jedno od retkih komunalnih preduzeća u Srbiji koje radimo pozitivno. Stvarujemo dobit, obnovili smo vozni park, što možete da vidite, obnovili svoje prostorije i smatramo da je sada vreme da i radnici koji su inače zaradili za sve to, da prime veće normalne zarade. U ostalom, koliko vi tražite povećanje i šta bi zapravo ono značilo, a ne ova solidarna pomoć? Povećanje zarada, pa makar i od 5%, mi smo tražili 10%, znači jer nam je 10% i uzeto, tražili smo 10% povećanje, jer mi imamo mnogo manje zarade u proseku od proseka u Republici Srbije, znači komunalni sektor je praktično ispod nivoa zarada u Republici Srbije. Pa kažem, makar i od 5% da je povećanje zarade, koliko se praktično nudi sa ovom isplatom solidarne pomoći, mi bismo u narednom povećanju, znači, imali veći start za povećanje naredne. Bolja osnova za platu. Tako je. Kažem, opet, svesni smo da je bilo nužno štediti u državi. Sve je to u redu, mi smo izneli zaista veliki teret. Opet napominjem, mi ne koristimo budžetska sredstva, mi novac, znači, koji delimo za plate, mi zaradimo, tako da smatramo da i mi treba da uđemo u to povećanje zarade kao što su i ostali budžetski korisnici.
Koji su vaši naredni potezi ukoliko vaši zahtevi ne budu prihvaćeni? Mi smo imali eto, štrajk upozorenje, znači od jednog sata. Naravno, ispoštao se taj minimum procesa rada. Vidjet ćemo sa centralom našom u Beogradu, ćemo ugovoriti dalje naše aktivnosti. Moguće je da će da se prihvati potpisivanje aneksa posebnog kolektivnog ugovora, ako druga solucija ne postoji, ali nećemo odustajati od borbe da se plate, odnosno zarade u javnom komunalnom sektoru poveće.